u Kudu Dukat sam aktivni igrač, evo već 12 godina, a sada sam ovde zbog Božićne škole, zbog ovih novih članova. Reci mi, koliko imate polaznika i šta ste sve isplanirali da radite ovih nekoliko dana sa njima? Što se tiče Božićne škole folklora, za sada imamo 35 polaznika, međutim, kao što vidite, stalno dolaze novi članovi. Plan je da oni nauče neke osnovne stvari o folkloru, ono što čini osnovu srpskog folklora, da nauče neka kola, čisto da bi ih upoznali na taj način sa našim folklornim igrama, a ukoliko žele da uče više i da se usavršavaju, naravno, dobrodošli su kao naši stalni članovi. To sam htjela da vas pitam. Obično posle Božićne škole mnoga deca zavole folklor i druge programe koji su im na raspolaganju, pa se onda i pridruže tim klubovima. Koliko otprilike polaznika očekujete da vam se pridruži po završetku škole? Pa za sada je još rano da bilo šta prognoziramo, ali uvek je, posle svake Božićne škole uvek su ostajala deca. Imamo i sada među ovom decom neke koji su ranije dolazili, pa su stalni članovi i tako dalje.